Dobar dan, dobrodošli na kanal Priče koje volite. Kutija kraj puta. Noć je bila hladna, gusta kao zaborav. Vetar je šibao po praznom putu, koji se protezao između dva sela, kao ožiljak na licu zemlje. Na jednom njegovom zavoju, gde se stari orah nadvijao nad grabovom šumom, čulo se tiho plačljivo cviljenje. U kutiji od natopljenog kartona, umotana u tanku plavu tkaninu, ležala je devojčica. Bila je tek nekoliko dana stara. Na poklopcu kutije neko je drhtavom rukom napisao: "Čuvajte je, zove se Anja." Nije bilo svedoka, osim meseca i jedne crne mačke koja je zastala, pomirisala ivicu kutije i otišla. Anja nije znala ništa o svetu, ali svet je već znao mnogo o njoj, da je nečija sramota, nečija tajna, nečije napuštanje. Ujutru je stari poštar Mile, koji je svako jutro biciklom nosio poštu iz sela u grad, ugledao kutiju. Prvo je mislio da je neko ponovo ostavio mačiće. Kada je podigao poklopac, srce mu je zastalo. "Gospode dragi Bože," promrmljao je. Mile je živeo sam, otkad mu je žena umrla, a sin otišao za Nemačku i više se nije javljao ocu. Nije imao nikog, osim jedne kokoške i radioaparata koji je ponekad, kada bi nebo bilo čisto, hvatao Radio Beograd. Te noći, dok je vetar ponovo zavijao, Anja je spavala u njegovom starom drvenom krevetu, umotana u vunenu deku. Mile nije znao kako se menja pelena, ali je znao da čovek ne ostavlja ono što mu je Bogom dato. Dani su prolazili, a selo je brujalo od priča. Kažu, doneli mu je iz grada. Drugi opet reče: "Ma ne, čuo sam da mu je to unuka, od one što je radila u fabrici." Kakva god da je, Bog je znao kome će je dati. Mile se nije pravdao, samo bi odgovorio: "Nije bitno čija je, sad je moja." U opštini su mu rekli da mora prijaviti dete i da će doći socijalni službenici da je odnesu. Kada su došli, on je stajao na pragu sa detetom u naručju i rekao im: "Ako hoćete da je odnesete, morat ćete i mene sa njom." Službenica, mlada žena sa blagim očima, samo je pogledala dete koje se smešilo i rekla: "Neka ostane za sada sa njim. Vidjet ćemo šta će biti odlučeno." U njenim očima bilo je nešto nebesko, nešto što nije pripadalo ovome svetu. U danima kada je sneg zavejavao ulice, Mile je pričao Anji: "Vidiš, svaka pahulja ima svoj oblik, nema dve iste, kao i ljudi. Samo što ljudi često zaborave da su posebni." Dani su prolazili, godine su se smenjivale. Došlo je vreme da Anja krene u školu. Ali ko kaže škola, kaže i dolazak novih problema. U školi su je deca zadirkivala. Znali su da nije odavde, da ju je Mile našao kraj puta. "Kutijašica, kutijašica," vikali bi joj svaki put kada bi je videli. Anja je ćutala, samo bi čvrsto stisla olovku i pisala svoje male priče u svesku, gde je svet bio onakav kakvim ga je ona zamišljala, pun topline, a ne pogleda koji bole. Kada je Anja napunila 10 godina, Mile se razboleo. Jedne večeri, dok mu je merila temperaturu, rekao joj je: "Kad me jednom ne bude bilo kraj tebe, nemoj da plačeš. Ti si meni bila sve što mi je ostalo."
Kad ti bude teško, idi na onaj put, tamo gdje sam te našao. Tamo uvek sija mesec i tamo ćeš čuti kako zemlja diše. Mile je umro te zime. Njegovo srce nije moglo da izdrži sve ono čime se nosio tokom proteklih godina. Sahranili su ga seljani, jer se sin njegov nije javljao. Na sahrani je bilo hladno, a Anja je stajala bosa u snegu, ne osjećajući prste na nogama. Kada su svi otišli, prišla je grobu i prošaputala tiho. Našla sam te, pa si ti mene čuvao. Sad ću ja čuvati tebe. Socijalna radnica ju je smestila u dom za nezbrinutu decu koji se nalazio u gradu, gdje su zidovi mirisali na tečnost za dezinfekciju i usamljenost. Tamo su joj dali krevet sa brojem 12 i ormarić sa katancem. Noću je gledala kroz prozor i zamišljala Mileta kako sedi pored peći i pevuši pesmu tamo daleko. U domu je naučila da niko ni s kim ne mora da bude nežan, ali je naučila i to da ljubav koja proklija niko je ne može iščupati. Pisala je pisma Miletovom grobu, ali ih nikad nije poslala. Samo bi ih stavljala u staru kutiju od cipela, koju je krila ispod kreveta. Prolazile su godine. Anja je postala mlada žena, tanka i visoka, s istim onim sivim očima. Radila je u gradskoj biblioteci. Knjige su joj bile utočište. Svaka je mirisala na novi početak. Jednog dana, dok je slagala stare romane, prišao joj je čovek od oko 50 godina. Izvinite, tražim jedan dnevnik iz 1989. godine. Naravno, ako ga imate. Anja ga je pogledala. Imao je oči slične njenima. Kada je spustio fasciklu na sto, iz nje je ispao požuteo papir. Na papiru je pisalo drhtavim rukopisom: Ako ikada pronađeš ovo pismo, znaj da sam te volela. Ali nije bilo izbora. Moralo je ovako da se desi. Nazvala sam te Anja, jer značenje ovog imena je milost. Srce je počelo jako da joj lupa. Pružila je ruku i dohvatila papir. Odakle vam ovo? Upitala je tiho. Čovjek ju je pogledao začuđeno. Ovo je pisala moja sestra, rekao je. Umrla je mlada. Malo je zastao, a potom nastavio. Bila je trudna, ali beba nikada nije bila pronađena. U deliću sekunde svet se zaustavio pred Anjenim očima. Te noći nije spavala. Ispred nje je ležao papir koji je mirisao na prošlost. Nije znala da li da plače ili da se raduje. U njoj su se sudarile dve istine. Jedna da je voljena i druga da je ostavljena. Posle dugo godina rešila je da ponovo ode do sela i to je i uradila. Put je bio isti. Orah je još stajao tamo, samo što je sada bio krupniji. Samo je njena kutija nestala. Klekla je pored puta i počela da kopa rukama po zemlji, kao da traži kamen svog postojanja. Našla je samo kamen, obli, zaglađen, kao srce koje je neko dugo nosio u ruci. Očistila ga je i stavila ga u džep. Duboko je uzdahnula i prošaputala. Hvala ti, deda Mile, što si me pronašao. A i tebi, mama, što si me pustila da odem. Vratila se u grad i napisala knjigu. Nazvala ju je Kutija kraj puta.
U njoj je ispričala sve. Hladnoću koju je trpela, ruke koje su je grejale, sve svoje snove, prazninu koju je osjetila posle Milove smrti i zračak svetlosti koji ju je vodio kroz život i koji se nikada nije ugasio do sada. Knjiga je postala tiha senzacija. Ljudi su je čitali i plakali. Neki su prvi put posle mnogo godina zagrlili svoju decu. Na promociji je bilo mnogo ljudi. Kada su je pitali da li je priča istinita, samo se nasmešila i rekla: sve što je ispričano s ljubavlju, istinito je. Nekoliko godina kasnije, Anja je usvojila devojčicu iz doma. Kad su je doveli, dete je ćutalo i samo gledalo u pod. Anja je klekla, otvorila ruke i rekla: hoćeš da ti pokažem jedno mesto? Odvela ju je na onaj isti put. Pod orahom je sada stajala mala drvena klupa i ploča s natpisom: za sve koji su ostavili, a nisu zaboravili. Sedele su tako u tišini dok je sunce zalazilo. Devojčica ju je pogledala i upitala: a zašto si tužna? Nisam tužna, samo pamtim. Uhvatila je devojčicu za ruku i povela je kući. Noću, kada bi dete zaspalo, Anja bi otvorila prozor i gledala u zvezde. Mislila je na one koje nikada nije upoznala. Majku, oca, sve nepoznate korake koji su je doveli dovde. Shvatila je da život nije ono što ti daju, nego ono što napraviš od onoga što ti ostane. I da se ljubav, čak i kada se sakrije u kutiju kraj puta, uvijek nekako pronađe. Godine su joj donele i uspone i padove. Mesec po mesec, godina za godinom, urezivale su duboke bore po Anjinom lepom licu. Godinama kasnije, kada je i sama ostarila, sela je da napiše posljednje pismo. Dragi Mile, počela je pisati, nisam više dete iz kutije. Sada sam majka i kad pogledam u lice svoje devojčice, vidim sve vas. Tebe, moju majku i sve ruke koje su me nosile. Vidim čak i sve puteve koji su me vodili. Ne zameram nikome. Ljubav nije u onome što nam daju, već u onome što ostane kad sve drugo nestane. Toliko od mene, tvoja Anja. Pismo je stavila u novu kutiju, umotala ga u plavu tkaninu i odnela pod orah. Kada je umrla, njena ćerka je pronašla knjigu, pisma i mapu do sela. Otišla je tamo i vidjela da ispod oraha stoji još jedna nova ploča, koju su ljudi sami doneli. Na njoj je pisalo: ovdje počinju priče koje prežive. Sedela je dugo dok je vetar šumio i tada je razumela da se najdublja tuga pretvara u najčistiju ljubav, ako je neko dovoljno hrabar da je ne zaboravi. Nadam se da će vas ova priča inspirisati. Ako imate nešto da podelite, slobodno ostavite komentar. A ako vas je ova priča dirnula, ne zaboravite da ostavite jedan like i da zapratite naš kanal. Hvala svima koji su slušali ovu priču.